Ja bih kratko da zahvalim svima koji ste došli na našu slavu, da zahvalim Vladi Milivojeviću što je ovogodišnji kolačar, kao i kolačarima koji su bili pre njega, i da čestitam Mišku kolačarstvo sljedeće godine. Nadam ćemo se vidjeti u još većem broju, mada ni sada nismo mali, ali hoću da izrazim nadu i da ćemo biti voliko mnogo i kad budemo u opoziciji. Često vole ljudi da dođu i da slave zajedno sa onima koji su na vlasti, ali treba slaviti i kad je u opoziciji čovjek, jer nadam se da to ne znači ćemo skoro biti u opoziciji. Nego kad budemo nekada, mislim. Naravno, 10 godina je prošlo brzo, ali verujte i pokušajte da se setite i vi šta je u vašim životima prošlo za 10 godina. Prošlo je mnogo toga i nećemo sad sumirati uteske, valjda će doći trenutak i za to. Ovo je neki svečarski moment. Ja želim da se zahvalim i svim političkim partijama na lokalnom nivou koji su došli ovde. Ja zaista bez neke lažne skromnosti ili udvorišta mislim da su svi koji deluju na političkoj sceni Pirota dobrodošli, jer svi žele da Pirot bude bolji, da Pirot bolje izgleda, da naša deca bolje žive, i ako nam je to zajednički zadatak i prioritet broj 1, mislim da sve političke stranke mogu da nađu mesta u vlasti, sadašnjoj, budućoj, na budućim izborima ili posle budućih izbora. Najbitnije je da delujemo zajedno i da želimo i da znamo šta hoćemo. Kad želimo i kad znamo šta hoćemo, onda se dođe do cilja. U ovim momentima je možda politička situacija odnosno na republički nivo kontradiktorna u Pirotu, ali mislim da to nije sporno, da se u Pirotu radi, da ćemo raditi i dalje na projektima koje svi želimo. Ako pogledamo šta smo sve uradili samo na infrastrukturi u proteklih 10 godina, mislim da hladne glave svi možemo da kažemo da je mnogo, ali ono što mi želimo da uradimo je duhovna obnova. Duhovna obnova svih nas, ja mislim da je to najteže, da radimo na tome i da zajednički možemo da postignemo rezultat. Zahvaljujem se i svešteniku Nebojši i jednostavno želim vam da se lepo provedete večeras. Hvala.